Ilić Milovanović, ja sam glumica, TV lice i jedna od vlasnica YouTube kanala za mame, Marija i Kristina TD. Kao prvo, oduševljena sam vašom školom, zato što Đura Đirosa kada ne ide u školu, ako je slučajno, ne daj Bože, neki raspust ili nešto, oni onda tuguju nedelju dana što ne idu na engleski. A kao drugo, zato što je nivo njihovog znanja zaista vidno porastao. Oni stalno dolaze sa nekom novom pesmicom, stalno uče nešto novo, gledali su i neki filmići i onda stalno govore šta su novo naučili, prideve, nove reči. A ono zbog čega mi se najviše dopada vaša škola je to što oni dolaze ovde u igraonicu. I zaista se lepo provode ovde. Njima je predstavljeno to učenje kao igra. I mislim da se tako najbolje i usvaja. To su razlozi zbog čega volim vašu školu.